Alo. Dobro jutro, deco moje. Dobro jutro. Dobro jutro, bako, šali se, majko. Pozdravlja vas Vojčanka vaša. Šta ima? Pozdravlja vas Vojčanka, Fićo. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav, pozdrav, iz naše strane. Jel nas čuješ? Odlično vas čujem. Kažite mi kako ste. Evo, jutarnje ono malo je, da, razvlačimo se ovdje po sofi, iskreno, da budemo, evo i mi se budimo zajedno sa vama. Kako ste vi? Pijem jutarnju kaficu u krevetu, sam Fićo, da te pita se ja nešto. Da. Jesu oni tipovi bili juče što su trebali da pogodimo iz rock'n'rolla, faze muzika je u pitanju, što su ti tetovirali pre neke, prošle nedelje? Da li su oni... Iz muzike vrste rock'n'rolla. Da. Da. Jedan plav, jedan crn. A Billy Idol i Jim Morrison. Eto, eto. Vidiš da sam, ali ja nisam mogla da se uključim i džaba, ali nisam znala ime i prezime. Ali znala sam da su rock'n'roll tipovi. Juče sam ja vas zvala i nisam mogla da vas dobijem. Jedan ti je na, plavi ti je čini mi se na, sa leve strane, a crni ti je sa desne. Da. Pravi je, s leve, crni je, s desne. Zavisi kako ga okrenemo. Vidiš, eto, kako god okrenemo. Ali bit će još tu glava pozadi. Eto, super, super. Ja sam škorpija, inače ja bih volala jednu malu škorpicu. Ali bojim se, iskreno rečeno. Da vas pozdravim, da se poželim najbolje. Puno zdravlja, puno sreće. Pandu ne mogu da dobijem nikako. Sinoć sam ga zvala, nisam mogla da ga dobijem. Pandicu. Pa on je na ulici trenutno, možda je kasnije kad se uključi pa da vidimo neki spoj da organizujemo, ko zna. Ne mogu ja, ovaj, ne, imam onaj Fića, zna da ja imam ovaj telefon običan. Ja nemam te mače. Panda je trenutno Johnny Walker na ulicama, tako da... Si, iskreno da ti kažem, furaš fazon, učiš pored Fiće, otvoreno ti kažem, dobar si, možeš i bolje. I tandem ste, mogu vam reći, i to. Polako, meni je trebalo par mjeseci od Pande da pokupim neke fore. Mi smo skok tandem, skačemo zajedno u tandemu iz aviona. Majke mi, stvarno ste tandem. Nemoj to dva puta kažeš, sine, da skačeš iz aviona. Ali pozdravljam ja i ostale, i ovu, kako se zove, Anu, i ovaj, kako još ima tamo, Jelena, Candy i Panda su više tandem, i to je to. Pa jest. Da. Dobri su, svi nekako jebi ga, kako vreme prolazi, sve smo bolji. Uklopimo se s vremena na vreme. Valja smo sve bolji. Sinoć sam se nasmijala, majke mi, vi ste super, red, što volim što me nasmejete od rane zore, pa cijelo jutro sam raspoložena, verujte mi. Pa valja, to je point ovog programa. Da. Da ne opterećujemo ljudi s nekim negativnim informations. Pozdravite ceo red. I hvala Fićo, slušala mi je drugarica pesmu, ono, ej, Branka, Branka i Gordana, što sam čestitala. Hvala vam na muzičkim željama. I ako može, sad da mi ispunite muzičku želju, ali od Zdravka Čolića neku. Evo, ja ću opevati nešto, može? Može. Moramo s režijom da vidimo, ali problem je što to mi moramo ranije da ubacimo gore u te kompjutere. Nemoj da pevaš, molim te, brate. Znači, ja sam već Savinu rekao da ga Bog voli da ne ide u pakao i on i dalje hoće da forsira da ide u pakao. Ne veze, eto, ja sam htio da vam otpevam najiskrenije, ali gospodin kolega to ne želi. Ja slavim krsnu slavu Petra i Pavla, znači jedan drži ključeve, a drugi ide se u raj. Znači ja slavim Petrovdan. I imat ćeš privilegije i tamo, Savin, da znaš. Drago mi je, hvala. Hvala na tim divnim rečima i nadam se da će to biti tako. Majke mi je slavim 12. krsnu slavu, a je Petar drži ključeve, a Pavle je ceo raj. Tako da, kogod je sa mnom dobar, iće u raj. Lepo, dobro. Zajebavam se, mislim, ali... Preko veze, nešto ćemo da sredimo. Pa sredit ćemo što da nema. Ništa, ništa, Vojčanka, hvala ti. Hvala puno. Tu smo, svako jutro ti zove kad god hoćeš. Čujemo se...